Hoćete mi kažete samo šta ste zatekli? A zatekli smo uginule ovce, 11 komada i, jel tako, i koliko jagnjadi? Tri jagnjete, da. Ukupno 14 komada. Znači, dijagnozu definitivno može laboratorija da postavi. Mi možemo, sumnjamo na trovanje, da je neko čovek utrovao ovce. Još uvek znači, ne možete da znate čime je otrovano. Pa ne možemo, to je spoljašnja laboratorija. Da. A spoljašnjih povreda nema, znači ovce nisu ni od strane nekog lica, nije korišćena neka fizička sila da ubije ovce. Nema tragova predatora, šakali, vukovi. Da, da, da. Znači nema nikakvih spoljašnjih povreda na ovcama. Ovce su sinoć bile zdrave. Znači bile su u pašu, vraćene su vlasnike iz muzla ovce, ostavio ih je zdrave, ujutru ih je zatekao da su uginule. I to samo u tom delu. Znači sve su bile na gomili i u tom delu su... Kakva pretpostavka može da bude, evo u kom smislu vas pitam, tamo gde su bili na paši? Vlasnik ima stotinu ovaca, one su išle na pašu. Sad, sve su gde, bile zajedno? Gde dođite je on išao, navodno gore se ne prska. E sad, da li je gore nešto bačeno, pa su neke ovce zakačili, ne znam. A oni ne bi bile na kup? Da, u pola sedam ih je vratio sa paše, u 11 su bile zdrave, između 11 i jutro su, koliko kažeš? Pa u pola pet. U pola pet se to desilo. Sad, ako je otrov, koji otrov, kojom brzinom otrov, tablet, u to ne ulazimo. To...